Sada ćemo se ponovo vratiti teatru. Život Jevremov je druga, hajde uslovno da kažemo, vampirska predstava koja je premijerno prikazana ove sedmice. Sve se desilo u četvrtak u pozorištu na Terazijama i premijera je bila netipična. Zapravo početak je bio oko 15 do 11, tako da su vampiri imali svoje vreme u ponoć, kada to i jeste pravi termin za njih. Da ste se hranili? Šta je trebalo? Da me ostavite na nekom drvetu koji indijanci da se sušim na vetru, jel? Ne. To nikom nije padalo na pamet. Istina. Slinavi Mile je predlagao da te uzidaju u temelje one kafane što je počela da se gradi ispod Novog groblja. Mile Slinavi, kamo seće da me nikad s njim nisi ni upoznao. Kume, ja sam hteo da ti odmah uđeš u elitu. Elita? Ološ, bre, ološ! Da popiješ nešto. A može čašu vode. Kume, ti piješ vodu. Od kad sam u paklu, pijemo samo vodu. Pričaš te, sad ti nisi u raju. A bio sam, ali u međuvremenu se promenila ova nebeska situacija. Došli novi i šutnuli me iz raja u pakao. Pa, dok li će to da traje? Ne znam, ali u svakom slučaju ja sam rešio, više se tamo ne vraćam. Odlučio sam, kume, vraćam se među žive. To, kume, čekaj, jel to može? Pa da tebi, kume, možda nije krivo što sam se ja vratio. Sam ja imao boljeg prijatelja od tebe. Si bio živ. Kako si patetičan, sad ću da si rasplaćam. Nego pričaj, ajde, šta ima novo? Ili ideš još uvijek na ono tvoje pecanje? Pričaj, šta se dešava? Ništa se ne dešava, kume. Tvoje smrt nije bilo značajnijeg događaja u mom životu. Ja, vidim kako ste se pretrgli za Saranu. Jedan venac, jedna čitulja. Preko cele strane. Stihovi. Njegovo srce prestalo da kuca. Zauvek mu je prošla životna karuca. Ništa gluplje nisam čuo ni pre, a ni posle svoje smrti. Sramotite me, bre, u paklu. Kume, to je napisao naš najbolji pesnik. Znam, za 2 vinjaka i 10 slupa. Kume, za 5 porcija kanenada, oval pršute ko slonovo dupe, jebi ga. Jeftinije bi prošli s muzelinog prevera, mamu. Što cici jašiš, bre, pa jednom se umire. Evo ti kad umreš, imate smestim u grobnicu tamo kod mene na parceli. Stvarno? Ima mesta, znaš kakva grobnica? To je sjajno to. Potrošovan stan, znaš kakva gajba, kao kuća. Kume, ti seriš? Izvini. Kume, gde ćeš ti sada da živiš, mislim, što se mene tiče, ti možeš kod mene doživotno. Doživotno. Nije, kume, nisi me razumeo. Šta ćeš ako te na ulici neko prepozna, zna da si mrtav, živ da se prepadne kad te vidi. Ja ličim na vampira. Izgledaš loše nego dok si bio živ. Vidiš li te očin? Zagledam u zube, nisam ja stomatolog. Nisam ni ja Frankenstein! Da, pričamo i dalje o vampirskim predstavama. Barbara Milovanov, dobroveče i dobrodošla. I Slobodan Stefanović, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, hvala što ste nas pozvali. Da li ste vi znali da kolegi iz Beogradskog dramskog spremaju isto vampirsku predstavu? Pravo da ti kažem, ja sam čuo za to pre 2 dana i vrlo sam se iznenadio, pošto smo mi ovu predstavu koja je sad bila premijera u četvrtak spremali 6 meseci. Ne znam koliko je Transilvanija, koliko je taj proces trajao, ali u svakom slučaju mislim da smo duže spremali nego oni. Sigurno. Mislim da smo prvi. Muzička horor komedija to nije žanr koji se tako često nalazi na našim repertoarima i kad se već našla, bilo je logično da bude u pozorištu na Terazijama. Je li bilo zabavno ili je bilo strašno raditi na predstavi? Meni je bilo zabavno, ali u isto vreme i naporno i teško. Svašta je to bilo, jer smo puno radili na tome. Pa je trebala da izađe jedna druga premijera, u stvari Heroji, onda smo stali i nastavili, ali u svakom slučaju zanimljivo, zabavno, teško, malo i naporno jer se puno radilo. Da, kada Barbara kaže da je teško